Kako je dočekan tvoj spot sa Miljanom Kulić? Da. Je li to bilo taktično? Pa ja jesam taktično osmislio da bi to bila zanimljiva priča za mase, međutim, moje porodici to nije bilo dobro prihvaćeno. Ja sam onako Da pitam ponosno, zbog čega? Pa eto, ja sam onako ponosno nazvao moju majku da čujem njen utisak o pesmi, o spotu, potrudio sam se, nije to ni koštalo malo. Koliko si platio učešće Miljane Kulić u tvom spotu? Jel te baš zanima? Baš me zanima. U cent. U cent me zanima, iskreno da ti kažem. Pa mislim da je jedna četvorocifrena cifra. Ma daj, kaži koliko. 1000. 1000? 1000 evra. Možda nekome to malo, meni je to u tom trenutku bila jedna prilično lepa suma.